Poslednjih dana pokrenuta je priča o predsjedničkom kandidatu opozicije. Lavinu je pokrenula najava predsjednika Srbije, aktualnog predsjednika SDS-a, Borisa Tadića, da će se kandidovati ukoliko opozicija ne bude imala boljeg. Ima li opozicija kandidata koji može da pobedi Aleksandra Vučića? Da li je realno govoriti o zajedničkom kandidatu kada dogovor ne mogu da postignu ni oko pregovaračke platforme za dijalog o poboljšanju izbornih uslova, ali ni o tome ko će u tom dijalogu da ih zastupa. Kuda ih vode previranja i nude li oni biračima još nešto? Moji gosti su Konstantin Samofalov iz Socijaldemokratske stranke, Miloš Ivanović iz Demokratske stranke Srbije. Dobro jutro, hvala vam što ste gosti Novog dana. Dobro jutro. Gospodin Ivanoviću, evo, dakle, skoro smo, u stvari, godinu dana od održavanja predsjedničkih izbora. Da li u opoziciji imali ideje bilo šta, dakle, o ovom sada što sam ja rekla u najavi, šta ćete raditi, dakle? Ima li u opoziciji bilo kakve ideje? Da, ali mislim prvo da je greška što se opozicija nekako doživljava kao jedan blok, kao, ne znam, grupa ljudi ili stranaka koji misle o svemu isto, koji treba nužno isto da nastupi i tako dalje. I onda kad krenete s tom premisom da je opozicija jedna, nasuprot vlasti, onda sve ovo što se događa zaista deluje kao nešto što je nerešivo, sujete, svađe, kandidature. Ja bih nekog uvijek sam se zalagao za to da budem iskren, malo vratio politiku u redu. Ne slažemo se s Aleksandrom Vučićem u redu, nacrtali smo metu, sve je to super. Ali hajde malo da se bavimo ideologijom i politikom i onda će stvari biti jasnije. I onda, pošto ste krenuli i pitali ste me ovom što ste vi sad rekli upravo kao najavu, sve će te, da kažem, nesuglasice, različita mišljenja koje ispoljavamo, evo i Konstantin Samofalov i ja, pa opet sarađujemo i razgovaramo u istim nekim strukturama, će biti manje dramatično, ali će barem izgledati manje dramatično. Što znači da nema poenta da razgovaramo o tome da će opozicija bilo šta zajedno raditi, nego će svako na svoju stranu. Opozicija nešto zajedno radi. Evo, mi smo dve stranke koje su učestvovale u razgovorima, to je nekih 13 organizacija, političkih organizacija, dakle što stranaka, što organizacija, koje su nekakvu platformu sačinile. Koju vi niste potpisali? Nismo zbog jednog detalja koji je nama važan, njima je malo važniji u smislu da hoće taj zahtev, ali gledajte, to ne znači da nećemo isto to sem te stvari na koje se ja sad neću ni vraćati. Pa nije bitno, mislim, jedan zahtev većeg dela, dakle, te grupacije bio za razdvajanje izbora. Bože moj, njihov legitiman stav da to traže, moje mišljenje da to možda nije bilo naj, da kažem, najvažnije u tom trenutku, možda ne ni naj, da kažem, svrsishodnije, ali sad to je potpuno druga tema, to smo mi raspravljali. Pa što onda niste potpisali ako to tako onda? Zato što mi se čini da se vraćamo na to, vi voli debatu. Voli novinar prave debatu unutar opozicije kao takve. Zato što je naš stav da je to nešto što neće biti ni svrsishodno, što više će biti kontraproduktivno, ali uopšte ne želim da pričamo o tome jer kažem u toj grupi, u okviru te grupe smo to prosto raspravili, ali gledajte, sad vi stavljate prst tamo na nešto što nismo dogovorili. A 90%, 95% te platforme je dogovoren i mi ćemo, ako bude ovaj kolosek bez stranaca, tu istu platformu braniti. Pa dakle, 95% je dogovoreno, a vi baš tih pet što nije... Kao što će oni, pa da, ali ja mislim... Niste hteli da potpišete u redu. Ali ja mislim da je važnije 95% nego 5%. Složit ćete se sa mnom. Ja se slažem sa vama, ali zašto onda niste potpisali? Nekad nije loše. Dakle, ako je to važnije. Pa ne, u smislu, niste me dobro razumeli, ja sam se onda pogrešno izrazio. Važnije je ono u čemu smo se složili u smislu kvantiteta, a ovo je jedna načelna razlika koja postoji. Kažem, sasvim je legitimno da postoje neke načelne razlike i u taktičkoj viziji borbe, naravno i u strateškoj. To je sad drugo pitanje, pitanje različitih stranaka, ideologija, naših političkih opredeljenja i tako dalje. Ali vi ste izjavili da ste na tim sastancima se osjećali kao prase u Teheranu? A ne, to je kada vratite politiku u to. Dakle, ako uzmemo neka pitanja koja uopšte nisu bila tema, poput suštinskih stvari, ne znam, odnosa prema blizoj prošlosti, Evropska unija, integracija, da ili ne, odbrana teritorijalne celovitosti, dakle, tu se mi dobrano razlikujemo. I to nije ništa sporno. I Bogu hvala, opozicija jeste šarolika. Ali teme koje su bile predmet razgovora, a to su, gospođo Miletić, dve stvari, a to su izborni uslovi medijska slika i izborni uslovi sam izborni proces, tu se slažemo. Da treba vratiti poverenja građana, da treba da se izborimo. A to je već naša stvar za dobru kontrolu izbornog procesa. To je stvar opozicije. U redu, pričat ćemo naravno i o tome. I da malo vratimo medijskog pluralizma. I to je ono što je bio predmet tih razgovora i tu smo se složili. I to je ono što je najvažnije. Evo, gospodin Samofalov, dakle, gospodin Tadić je kandidovao tu neku temu sada, evo i vidimo danima se govori upravo o predsjedničkim izborima. I on je rekao dakle da je spreman da se kandiduje ukoliko opozicija nema boljeg kandidata. Mene zanima sada da li se gospodin Tadić konsultovao sa nekim iz opozicije pre nego što je to izjavio? Pa
predsjednik Tadić se pre svega konsultovao sa nama u okviru Socijaldemokratske stranke. Ono što je suština njegove poruke, pa mi sve vreme razgovaramo sa partnerima iz drugih organizacija, ali apsolutno ne namećemo nikome ideje o nekim našim kandidaturama, ne osporavamo drugima pravo da se oni kandiduju. Da se vratim i na ovo čemu je gospodin Jovanović govorio, mislim da je to jako dobar primer kako stranke koje se nalaze na različitim polovima, mi smo levi centar, oni su desni centar, Miloš i ja se ne slažemo u većini, verovatno, krupnih političkih pitanja, ali nemamo problem da sednemo za taj jedan sto, kao što radimo od 16. septembra, kada je ova grupa stranaka i pokreta krenula da razgovara o nizu različitih pitanja. Nemamo problem da zajedno odemo na RTS i da razgovaramo sa tamošnjim rukovodstvom. Sa Arisom Ovsesijanom takođe nas trojica smo bili. Dobili smo nekakav proizvod iz tih razgovora, novi ciklus emisije Reč na reč. Da li je to dovoljno? Nije. Vidjet ćemo da li će se još nešto dešavati sa RTS-om. Mi smo poslali novi zahtev za nove razgovore, jer nam je obećano da će biti učinjeno više. Da, dobro, sad ste mi skrenuli malo sa teme. Tako da hoću da kažem da je ovo primjer kako može normalno da se razgovara. I u tom smislu ne razumem zbog čega se stalno unutar opozicije, pa i u delu medija koji su uslovno rečeno opozicioni, stalno generišu ti veštački unutar opozicioni sukobi. I onda je stvorena ta priča. Dakle, pa veštački, zato što... Pa nisu veštački, ako mi možemo to da vidimo vaše odnose u opoziciji, kakvi su, dakle, i putem medija i sve ono što se izjavljuje putem medija. Dakle... Znate šta je veštački? Naprimjer, ja nisam vidio evo, u svojoj dosadašnjoj... Evo i gospodin Tadić je rekao za Vuka Jeremića da je moralni sudija, pa onda smo čuli gospodina Đilasa koji je rekao da ima boljih kandidata od nego što je gospodin Tadić. Dakle, ne pravimo mi to. To su reči opozicionara. Pritom nisam mislio na vas, mislim na opštu atmosferu koja postoji u delu opozicione javnosti. Imamo stalno tu priču insistiranja na razlikama, stalno insistiranje na razlikama, a nemamo insistiranje na stvarima oko kojih možemo se dogovoriti. Pa zato što se niste dogovorili oko jedne stvari, gospodine Somfalo. Ali jesmo, mi smo ova grupa stranaka... Vi ste se dogovorili ili se slažete da se ne slažete. To je jedino vaš dogovor. A malo pre sam vam naveo baš jedan primjer suprotan tome da smo uspeli da zajedno sa strankama i organizacijama koje su otkupljali od septembra meseca, tu je više od 10 organizacija, u razgovorima sa RTS-om dobijemo prvi proizvod, jednu emisiju. RTV je takođe pokrenuo još jednu novu debatnu emisiju i došli smo do zajedničke platforme. Za mene je to primer kako može zajednički da se radi. Zašto neke druge stranke po svaku cenu ne žele, izvinite, samo još ovo da kažem, zašto druge stranke neke iz opozicije ne žele da se odazovu ni na jedan naš poziv, iako ih pozivamo od septembra meseca. I kada kažem, pa recimo oko Dragana Đilasa, ova grupa, kada god smo ih pozivali od septembra meseca, nikada se nisu odazvali na naše pozive. Ja sam lično predstavljao SDS na svakom sastanku na koji smo pozvani i od strane Dragana Đilasa i od strane drugih organizacija, na svakom, bez obzira što smo možda imali problem sa agendom tog sastanka. Uvek smo želeli da razgovaramo. Kada smo mi njih pozivali, dobijali smo, i tu govorimo o tom veštačkoj proizvodnji podela, dobijali smo nekakve odgovore, nećemo da dođemo na taj sastanak zato što ste nas pozvali javno. Onda sam na Novoj S kod gospođe Maje Nikolić rekao, baš na tu temu nedavno, ok, ako je problem što je javan poziv, mada ste i vi nazvali stalno javno i objavljivali svoje platforme i objavljivali sadržaj razgovora. To je više od jedne rečenice. Ajde vi recite onda gde da idemo na sastanak, recite šta će da budu teme. Vi nas pozovite, mi ćemo doći. I ja mislim da treba više da se posvetimo onome što građani interesuje, to je kako da se borimo protiv ovog režima. Dakle, i kada znamo, evo sad ste i vi pomenuli kakvi su odnosi unutar opozicije, kakve posledice ima upravo ovo soliranje gospodina Tadića? Dakle, osim što je tu razjedinjenu opoziciju zapravo ujedinio u tome da ga neće podržati. Nema tu nikakvog soliranja. Svaka politička stranka ima pravo da kandiduje neku svoju politiku. Da li mogu ja da Milošu Ivanoviću kažem nemaš pravo da se kandiduješ? Naravno da ne. Ima pravo da se kandiduje po zakonima ove zemlje. Da li ću ja podržati njegovu kandidaturu? Ne, zašto bih? Da li ću on podržati Tadićevu? Sigurno neće. Mi uopšte ne očekujemo od opozicijnih stranaka pojedinih koje će imati možda svoje kandidate i svoje stranke ili će podržati neke druge, što bi oni podržali naše kandidate. Mi se obraćamo građanima pre svega. Mi se obraćamo onih 1,5 miliona građana koji su glasali za politiku koju je Boris Tadić
predstavljao na poslednjim izborima na kojima je učestvovao 2012. godine. I sud o tome da li neko nekoga hoće ili neće, a i to se veštački sada kreira, neće Tadić, da li ga hoće ili neće, taj sud će dati građani, a ne nekakve iskreirane medijske ankete. On se prvo nije nikome nudio, nikome se nije nudio, niti se nudio opozicionim strankama, on je samo rekao da ukoliko nema kandidata za koga procenjujemo da može da pobedi Vučića i onda, možda još važnije od toga, mada je to prvi uslov, da uspešno upravlja društvom nakon Vučića, a tu mislim na društvo koje će morati ozbiljno da se dekriminalizuje od vlasti SNS, u tom slučaju će razmisliti o svojoj kandidaturi. Nije rekao da će se kandiduje. A ako bude tog kandidata koji ispunjava uslove, podržat ćemo ga. Gospodine Ivanoviću, da li biste vi podržali gospodina Tadića na predsjedničkim izborima? Pa gledajte, mi smo bili opozicija gospodinu Tadiću u vreme kada je bio predsjednik Republike i to je sasvim u redu 2008-2012. godine, tako da iz te perspektive, a i sadašnje, pošto se nije promenila, mislim da to ne bi bilo moguće, ali ponavljam, i to je rekao negde gospodin Samofalov, malo histerija zavladala unutar opozicije. To traje neko vreme. Vi ste u pravu, ima neslaganja i nema potrebe da krijemo bilo što, prosto ima i sujeta, ima i ličnih ratova, ima i netrpeljivosti i sve se to vidi, to ne može se sakrije, to prosto ponekad izbija. Ja lično nikad nisam učestvovao u tome, nikad nisam dolio ulje na vatru. Što više, kad sam mislio sam u pravu, sad u poslednje vreme se i ne vraća više neka pitanja od protesta preko bojkota, više me uopšte ne zanima jer će opet neko da me napadne, evo kvariš nekakvo lažno jedinstvo. Prosto se više ne bavim time. Razgovaram sa ljudima koji su spremni da razgovaraju otvoreno, da imamo dijalog oko stvari koje, i to sam uvek govorio, koji su nam svima, koji imamo jedan interes zajednički u okviru opozicije, to je to da malo, u najvećoj mogućoj meri, poboljšamo izborne uslove, kažem, i u ravni medija i u ravni samog izbornog procesa. Sve ostalo bih voleo, a tu ste negde i vi, ne vi lično, mediji kao mediji, ali tako se slika napravila da opozicija mora pošto poto biti homogena i jedinstvena. Ne mora biti. Ja sećam na jednom razgovoru su momci iz Nedavnog Beograda. Dobro, videli smo i na osnovu rezultata kakvi su rezultati bili pa kada dobro, opozicija nije sjajna. Homogena gledajte, opozicija. Ali ne možemo na silu da ih homogenizujemo. Pazite, to ne može da se desi. Ali zar nije poenta zapravo opozicije to da vi pregovarate i dogovarate su borbi protiv vlasti, a ne posle kako ćete da nastupate? Nekako je to vrlo jasno. Ja, gledajte, sad se vraćamo na prase u Teheranu. To je na moju izjavu koja se tiče prase u Teheranu. Odnosno mog doživljaja razgovora. Ja sam tu specifično, kad kažem ja, stranka koju vodim i moja stranka kao takva u specifičnoj poziciji, jer ja ne bih tako lako pristao na ideju, hajde sve da uradimo samo da ovi odu, ja se slažem da ovi odu i borim se protiv njih, ali mi nije nebitno šta dolazi i kako dolazi i kakva će politika biti vođena. Ja kad stalno ponavljam, što vjerojatno, ne znam, vašim gledalcima možda zvuči ovako ili onako i sigurno ne preterano simpatično, ali kad se stalno borim i ponavljam tu ideju da treba vratiti politiku u politiku i da treba znati ko se za šta zalaže, ja mislim da je to ključ i da je to jedino rešenje da se izađe iz ove opšte konfuzije. Dakle, nije mi svejedno da li će doći neko posle, a da nisam ja, a borit ću se da to budem ja, ko će se zalagati za potpuno suprotne stvari od onog za šta se ja zalažem. Imate primjer Crne Gore. Ne znam, Srbi polete nekako brzo. Evo, u Crnoj Gori su uspeli. Evo, vidimo danas kako to već izgleda, a pitaj Boga kako će izgledati za nedelju, dve, tri, par meseci. A da li vi mislite da recimo... Hoću da vam kažem, iz ove konfuzije najbolje izaći, znači da izađemo iz zamke Vučić, anti-Vučić, to je prva zamka koju smo sami sebi nametnuli. Druga zamka, opozicija mora biti jedinstvena, ne mora. Ponavljam, prekidao što me momci iz Nedavimo Beograd su u jednom sastanku rekli, ljudi, nije problem da ima i više platformi. Šta je problem u tome? Legitimno, bolje bi bilo da postoji jedna. Slažemo se i tu, ali ako nije moguće da postoji jedna, a očigledno nije moguće, onda nije sporno što ćemo mi braniti skoro identičnu platformu. Ali da li je sporno vaš način političkog delovanja? Dakle, jer tu su rezultati koji pokazuju da ovo što vi radite i vi kažete voleli biste vi da budete taj ko će da sprovodi, ali rezultati ne daju baš... Ako rezultati nastave da budu takvi, ja svakako više neću biti u politici. Vrlo jednostavno, vrlo jasno. Pa dok posle 2% kada ste osvojili, ja mislim da... Slažem se, 2,5%, ali hoću vam kažem, neću vam kažem ništa. To su prosto isto činjenice kao ove što ste vi sada rekli. Rezultati su takvi da ako gledamo po rezultatima, cela opozicija bi trebala sada da nestane. Ajde da se ne lažemo. Danas svi negde smo između 1,5% do 2, 3, 4, 5. Mi smo prvi put i to, vi se smeškate, ali prosto to su činjenice. Ja ne bežim od njih i nemam nikakav problem da to kažem, kao što vidite ovde. Imamo jednu vrlo specifičnu situaciju. Nikad se nije desilo u zemlji Srbiji da vlast skupa ima, Boga mi, 70%. Nije bitno kako su ih skupili i kakvi su svi načini, koji je taj način vladavine i medijski i klijentelistički i tako dalje. Čak da ne ulazimo u to, to se nije dogodilo u novoj istoriji Srbije.
ali... I ostaje vrlo malo. Hoću da kažem, možete vi da nam prebacite svima nama rezultate. Zato sam joj govorio, nemam problem kada se pojavljaju nove stranke, nemam problem kada neko želi da se bori. Dobro, ali neki da počinu da vas pitam, promaklo mi je to. Borbu... Dakle, da li vi mislite da recimo gospodin Tadić može da pobedi Aleksandra Vučića? To zavisi od milion faktora, to niko ne može sada znao. Možda ja mogu da ga dobijem, možda ne mogu. Hoću vam kažem, kogu sam vi smeštali, to su papija, pričam vrlo realno. Znate, šta nosi noć, šta nosi dan, to ćemo vidjeti. Svašta može se desiti u godinu dana. Ako ćemo realno, ja, verovatno, većinska Srbija bi pre simpatisala mene nego neke druge, ali sad to je potpuno drugo pitanje. Hoću da vam kažem, zavisno od konstelacije, od dešavanja narednih godinu dana, otvara se pitanje Kosova, vidjet ćemo kako će to ići. Imate hiljadu stvari koje mogu da se desi. Da li može? Ne znam. Ono što znam, ima puno pravo, ako želi, ako misli da je to dobro, da se kandiduje. U redu. I ne znam zašto bi bilo ko osporavao to. I pravo da kažem niko ne osporava, dakle, prosto razgovaramo. Ovo je tema koja je... Nećemo da razgovaramo i možemo. Ali me čudi da se u političkoj sceni da je ta najava moguće kandidature izazvala toliko panike i ne znam. Gledajte, ja... A znate što me zanima? Dakle, evo, problem, rekli ste se... Nemam problem da se bilo ko kandiduje, makar mi ta kandidatura možda ne odgovarala. To ste već ljudi, rekli, to je u redu. Dakle, gospodin Tadić je rekao, znam kako se pobeđuje ova vlast i Aleksandar Vučić. Kada je to saznao gospodin Tadić? Mislim, kada pogledaju se svi izbori 2014. na ovamo, Tadić to do sada nije znao. Kako nije znao? Pa Tadić je jedini... Mislim, sada... Meni je neverovatna ta hajka koju je Miloš pomenuo, koju predstavnici pojedinih opozicionih stranaka sprovode nad Tadićevom najavom kandidature. Nikada nisam video u svojoj karijeri dosadašnjoj, siguran sam ni vi, ispravite me ako grešim, da je najava nečije kandidature toliko napadana. A da sve bude još tragikomičnije, mnogo više ga napadaju iz opozicije nego iz režima, a najviše ga napadaju oni koji su bili u toj demokratskoj stranci, koji su bili deo njegovog sistema vlasti i koji nisu tada glasali ni protiv jedne odluke Tadićeve, nisu izašli tada iz demokratske stranke, nisu dali ostavke na najviše funkcije koje su obavljali. Sedeo sam u glavnom odboru demokratske stranke godinama, sve te ljude koji sada napadaju tu potencijalnu Tadićevu kandidaturu gledao godinama, nisam video da su se javili uopšte za reč po bilo kojoj temi. Dobro, se ne pričamo, dakle, mene da samo zanima ovo što gospodin tiče, Tadić kaže da on zna kako se pobeđuje. Njegovog iskustva pobeđivanja, kako on je jedini od aktuelnih lidera koji je pobeđivao stranke režima i 2004. pobedio Tomislava Nikolića, dakle, to pobedio... i 2008. pobedio Tomislava Nikolića sa 2.300.000 glasa. Pričamo o Aleksandru Vučiću. Sa 2.300.000 glasova. Ne pričamo o Tomislavu Nikoliću, gospodine. Poslednji put imao 1.500.000. Dakle, mi znamo kako se pobeđuju stranke ovog režima. Pa Vučić je produkt Tomislava Nikolića. Da Tomislav Nikolić nije pobedio, Vučić nikad ne bi bio predsjednik Srbije. Vučić nije mogao da pobedi ni za gradonačelnika Beograda kada se kandidovao. On je pobedio tek nakon što mu je Nikolić ostavio Srpsku naprednu ili radikalnu stranku ili kako god. Predsjednički izbori održani su 2017. godine. Dakle, prvi put od 1992. godine jedan kandidat je pobedio u prvom izbornom krugu. Ali ima mnogo manje glasova nego što je Tadić imao 2008. godine. Dakle, evo ja sad vas pitam, dakle, nakon 4 godine opozicija nije ni blizu, naravno, šta više, evo čujemo da će biti verovatno i više kandidata, dakle, nije, naravno, ni blizu zajedničkog kandidata. Naravno. Dakle, šta ste vi radili ove 4 godine? Dakle, pitam i vas, gospodine Samofalov, i gospodine Ivanović. Ja ću vas podsjetiti da nakon što se poslednji put Boris Tadić kandidovao i osvojio 1.500.000 glasova, on se gotovo i povukao iz politike. Nikada se nije kandidovao ni za jednu funkciju. Uvek je davao prostor za nove kandidate, za nove projekte, za nove političke organizacije, nove političke stranke. Kamo sreće da se za ovih gotovo deceniju vlasti Srpske napredne stranke, i vi ste tu potpuno pravo, pojavio bilo koji kandidat ili bilo koja nova politička stranka koja bi makar i prišla tim rezultatima i iskustvima pobeda, pa i poraza Tadićevim, kad smo osvajali te milionske rezultate. Niko se nije približio. Imali smo nove stranke, nove projekte, imali smo ideje da se izbaci politika iz politike, imali smo ideju da se van stranački kandidati kandiduju, znači neka nestranačka lica. Sve je to propadalo jedno za drugim. Nažalost,
I to je činjenica. I sada ti koji kritikuju najavu Tadićeve kandidature kažu da je to vreme prošlo. A koje je to novo vreme došlo za ovih gotovo 10 godina vlasti Srpske napredne stranke? Koje je to novo vreme došlo? Koja je to nova stranka izgrađena, novi lider koji je sposoban da osvoji više od 2 ili 3%? A dobro, vi mislite da građani jesu Obradović, za to da ova vlast se zameni sa starom vlašću? Gospodin, nema tu stare i nove vlasti. Od 2012. godine, uzmite Beograd, recimo, koji je sigurno najznačajnije uporište za stranke opozicije i možda najbolja šansa da nešto uradi. I neki primjeri iz Evrope nam to pokazuju. U Mađarskoj su opoziciju Jedinila pobedila u Budimpešti. Ko je od 2012. godine ostvario najbolji rezultat u Beogradu? Pa Dragan Đilas na izborima za gradonačelnika 2018. godine. Nekih 17-18%. Je li on novo lice? Nije, on je staro lice. Da li to znači da su stara lica bolja od novih? Ne znači. Ja mislim da je samo, da imamo okolnost da je posao od 2012. godine nezavršen i da je možda poštenije da ljudi koji ga nisu dovršili 2012. da ga sada dovrše. Da je Đilasa podržala, kamo sreće, Demokratska stranka na tim izborima za gradonačelnika 2018. ja verujem da bi Đilas danas bio, verovatno, gradonačelnik Beograda kao staro lice. Prema tome, ali ukoliko, opet još jednom da kažem, ukoliko se pojavi kandidat, makar dobro, bio potpuno rekli, najnovije dobro. Lice, evo, da koji možda pobedi Vučića, Jovanovića. Mi ćemo ga podržati. Imate pitanje? Šta smo pitala radili? Sam, da, ove 4 godine. Da. Da, radili smo najbolje što smo mogli, borili smo se u teškim okolnostima. Tamo gde ste vi u pravu, to neće moći da večno da traje. Zaista, neće niti treba večno da traje. Ja sam i rekao u okviru svoje stranke da u nekom trenutku, ako izostanu rezultati, prosto zna se šta su posledice. Dakle, neki ljudi se povlače iz politike i to nije ništa sporno. Tamo gde niste u pravu, a zapravo i deo opozicije to nije u pravu ili pravimo nekakvo očekivanje u narodu da će ovo sve preko noći da se desi. Imam i ponekad problem sa shvatanjem procesa, da je ovo maratano i da se ljudi grade i da se gradi politička pozicija. I iz te perspektive smo mi kudi kamo bolje stojimo nego pre 4 godine u smislu prepoznatljivosti i tako dalje. Hoću vam kažem, za ovo je potrebno mnogo strpljenja, neće se ni Vučić srušiti preko noći. Ja stalno dajem istu paralelu, ali treba negdje imati u vidu. Jer mi hoćemo njega preko noći da srušimo njega koji se gradio 30 godina. 30 godina se gradio. Bio je ministar 98. u vladi. Kako se zvala ta vlada? Nacionalnog jedinstva ili Spasa, SPS, Srpska radikalna stranka. Mlad je bio i ministar. Pa je posle bio dugo u opoziciji. Pa je 2012. uzao vlasta koliko? 20 i koliko? 24%. 24. Znači, hoću vam kažem, ali to je vrlo važno podsjetiti građane. Svidalo se to nekom ili ne. Dug je proces doveo do toga da Aleksandar Vučić ili SNS danas ono što jesu. Sviđalo se to nekom ili ne. Neće dobro. Biti toliko dug da se 30 godina koliko se gradio. Ne, da bude toliko na vlasti. Na vlasti najstarija lica. Neće biti toliko dug proces da se promeni, ali neće se desiti preko noći. Ono što meni smeta, što smo protekle 2-3 godine mnogo vremena i energije izgubili na unutar opozicione rasprave. Ne mojom krivicom i mojom odgovornošću, ali šta da radim, ja ne mogu da utičem na druge aktere na političkoj sceni. Hoću vam kažem, na vaše pitanje, koje donekli konstatacija da opozicija ne valja. Pa složit ćemo se da nije najbolja na svetu. Nikakav problem nemam da to kažem. To će se kad tad promeniti na ovaj ili na onaj način. Ili će se nešto desiti unutar opozicije, ili će se pojaviti novi ljudi, nove stranke. Dobro, ali to nije baš tako lako. Onda se slažemo da kakav god bi ovaj naš rad, odnosno kakvi god bili rezultati svog ovog rada, bi vašeg i našeg i ovih drugih, pa dobro, vi ako ste zadovoljni tim vašim rezultatima, to je potpuno u redu. Nismo zadovoljni uopšte, ali shvatamo u kom kontekstu. Vidim da se sviđa ta brojka. A i brojke se menjaju, znate, danas 2,5, sutra više, možda i manje, pa ćemo onda, kažem, izvući zaključke svega toga. Naravno. Ali poenta je sledeća. Dugo će trajati, neće ništa preko noći se desi i nema spasioca, nema mesije. Koliko smo imali do sada zvezda padalica? Janković je dobio koliko? 17%, 16%. Gde je sada? Ljudi, ne može, nemojte to da mislite, sad ćemo, bum, tras, 300.000 ljudi na ulici. Ne ide tako, ne biva. Malo strpljenja. Dobro, to vidimo s obzirom da je ova vlast od 2012. godine ovde. Dakle, hajde da sada... I najbolji način, samo, vraćam se na ono što je suština. Hajde da vratimo malo politiku, da se ne bavimo samo... Ali da, i to ste rekli, prilika da se izdignemo iz ovog politikanskog blata koje su pretvorili političku scenu. Pa kolika je tu i vaša odgovornost, gospodine Jovanoviću? Ako mi to pitate iskreno, najmanje. Ako ima, najotvorenije vam govorim.
Kad ste me čuli da sam učestvovao tim unutar opozicionim raspravama? Čak i kad sam bio u pravu, nisam mnogo o tome govorio. Jer sam kod vas u emisiji rekao da protest ne može da uspe davno, pre dve godine. Zašto? Zato što nije socijalna, dakle, nije socijalna ekonomska situacija takva. Dakle, to nisu bili socijalni nemiri, zato što je starosna struktura nacije takva da nema mnogo omladine, niti u Alžir. Hoću vam kažem, sam bio u pravu, bio sam, nisu uspeli. Sam kod vas u emisiji rekao da bojkot zbog toga i nekih drugih razloga... Dobro, nećemo sada se posjećati, ajde da ne gubimo vreme na to, ostalo još par minuta. Recite mi za ovaj dijalog. Odgovaram vam, nikada nisam napao nikoga iz opozicije, apsolutno nikoga. Vrlo retko sam odgovarao na napade kad sam morao i u tom smislu moj najiskreniji odgovor na vaše pitanje... Kako bi trebalo da izgleda ovaj dijalog, gospodine Jovanoviću? Moja odgovornost je tu. Najmanje, u redu. Kako bi trebalo da izgleda dijalog? Ajde najjasnije o tome. Nema opozicija sadašnja, mi svi zajedno. Nemamo nikakve poluge pritiska na ovu vlast, da se ne lažemo. Dijalog će izgledati onako kako to vlast bude htjela. I to treba jasno reći. Uspeh ili neuspeh dijaloga će direktno zavisiti i bit će direktna odgovornost ove vlasti. Zašto vam to govorim? Ako ne uspe, to će biti još jedan element njihove delegitimizacije i jačanja nekakve opozicije. Jer to je rekao jedan drugi gost iz opozicije, baš kod vas u emisiji gostao pred nedelju dve dana, kad je rekao i priznao je, mi ne možemo da izvučemo narod na ulicu. Se slažemo s tim? Znate na koga mislim? Da, na gospodina Borka Stefanovića. On i je to rekao. Pre toga da je rekao tu snagu i gospodin Jeremić je rekao to isto. Da. A niko se ne zapita zašto nemamo tu snagu. Hajde polako da pravimo tu snagu. Pravite tako što se ponašate dosledno, principijelno. To je inače jedan razlog zašto nisam htio da se stavi zahtev za razdvajanjem izbora. Zato što ne mislim da je pretarano dosledno, ali nije bitno. Znači, dosledno, principijelno, jasno definišete stvari, ne krijete se, kao što se ja danas nisam krio, dakle nemamo snage niko nas da izvuče 200-300 hiljada ljudi na ulicu, zato sam i bio protiv bojkota, nemamo ni danas, nećemo imati ni sutra, hajde da polako to pravimo. Zato treba ponavljati da je odgovornost za dijalog na vlastima i bit će na vlastima, jer oni određuju sve. U redu. Dakle, pitam, šta treba da se... Ako vam dođe neko iz vlasti, rekli ste već, ne znam da li pozivate ljudi iz vlasti, da li oni pristaju, naravno, ne pristaju. Oni dođe. Imaju odgovor i to ćemo vidjeti, ja se nadam, ubrzo. Ivica Dačić je u jednoj emisiji gde smo gostovali zajedno pre nekoliko dana, odnosno tačno pre nedelju dana na javnom servisu, rekao da će u naredne dve nedelje započeti dijalog. Pa da, od 19. aprila, to je poslednja informacija ono što su mogli da... stranih posrednika. U redu, ali šta je trebalo da se desi da bi vi rekli da su uslovi za izbore fair i slobodni? Pa prvo, taj dijalog mora da bude vođen isključivo uz posredovanje Evropske unije, što se naše stranke tiče, jer je ovaj režim pokazao da direktan dijalog sa njima nije moguć. Oni su potpuno neiskreni i svaku vrstu takozvanog dijaloga koristi isključivo da se spolja predstave kao tobože demokratični, a zapravo da ništa ne promene. Samo uz posredovanje Evropske unije i mi očekujemo evroparlamentarce. Vidjet ćemo sada, tu ima problema zbog koronavirusa, njima je zabranjeno od strane Evropskog parlamenta da putuju. Vidjet ćemo. Ta delegacija izgleda ozbiljno, imamo aktuelne i bivše evroparlamentarci i oni bi trebalo da budu garant kakve takve normalnosti u ovim razgovorima. Što znači šta? Dakle, šta treba da se desi da biste vi rekli u redu? Ovo su fair uslovi. Pa, niko ne očekuje. Mi uopšte ne ulazimo u te razgovore kao preveliki optimisti. Ne živimo ni u kakvoj iluziji. Svesni smo da je ovaj režim vrlo sličan onom iz 90-ih. Pobeđivali smo i takav režim u mnogo gorim izbornim uslovima. Dobro, šta treba da se minimum desi? Zahteva je da se obezbedi kakva takva sloboda medija i da se obezbedi, da kažem, minimum koji će omogućiti da imamo kakve takve slobodne i poštene izbore. To znači da ne može biti pritisak na birače, ucena, pretnji, zastrašivanja svake vrste. Dakle, vanredni parlamentarni izbori koje je predsjednik Vučić najavio, dakle oni ni ne moraju da se dese sledeće. Ne moraju da se dese. Mi se pripremamo za predsjedničke i za beogradske izbore. Beogradski izbori su... Naravno, i predsjednički izbori, jer apsolutno se slažem sa sagovornikom, sa gospodinom Jovanovićem, nikad ne znate šta za godinu dana može da se promeni. Mnogo toga može da se desi i mi možemo da budemo svedoci pobede nad Vučićevim režimom, ali će mnogo toga zavisiti od opozicije i da se manje među sobom raspravljamo, što se gadi našim biračima, da više pokušamo da se koordinišemo i koliko god da se ne slažemo da to stavimo u stranu. Evo sada još jednom apelujem na kolege iz opozicije da to više ne radimo, šta god da mislimo jedni o drugima. A najveća šansa je verovatno Beograd. Poslednji izbori 2020. su pokazali ovi parlamentarni da smo imali najnižu izlaznost. Upravo u Beogradu tu se nalazi rezervoar glasova, ali imajte u vidu da većina istraživanja govori da 30% birača koji nisu za režim se nalaze u apstinenciji i da ne nalaze
odgovor na to kako će se ponašati na izborima u aktualnoj političkoj ponudi ni u nekim novim licima. I zato i ova najava eventualne kandidature Tadićeve ima za cilj da se obrati tih 30% ljudi koji od 2012. godine ne glasaju. Ako uspemo njih da izvučemo na birališta, da ih ubedimo da smo bolji nego što smo bili, mislim da imamo šansu pre svega u Beogradu. I tako su padali i Orban u Budimpešti i Erdogan u Ankari i Stambulu. Šta mislite o protestima, dakle, za obojicu pitanje u vreme pandemije? Mislim na ovaj sada protest koji se desio u Subotici. Kada bi mogle da se poštuju mere, prvo poštujem svaku vrstu borbe za zaštitu životne sredine. Mislim da je ugrožavanje životne sredine jedan od najvećih bezbednostnih izazova, ne samo za Srbiju, za čitavo čovečanstvo. I mislim da je to jako važna tema i sramota je šta oligarhija Srpske napredne stranke radi uništavajući naše ekološke resurse, šume, reke, jezera, ali je jako važno da poštujemo epidemiološke mere. To je, prosto živimo u novoj realnosti. Gospodin Ivanović. Pa šta dodati? Dobro, sasvim logična se, da, stvar. Evo, zbrine, dakle, evo, to što upravo te organizacije mogu nekako i više ljudi da izvedu. A ne brine me, zašto? Na ulice, evo, verujte mi, kad ne. Sam rekao da me recimo ni malo nije pogodilo, ne znam, najava moguće kandidature Borisa Tadića, zato što nikad nisam politiku doživljavao kao takvu. Vi pričate o rezultatima. Ja sam mogao da se žalim, recimo, ne znam, da DJB on izašao na izbor i mi bismo prešli cenzus. Koga briga to? Svako ima pravo da izađe na izbor. Svako ima pravo da se okupi i da napravi neku političku organizaciju i ako mogu da okupe više ljudi, sjajno. Ja znam šta politika jeste i znam kakve su procesi istorijski ovde i znam šta bi trebalo raditi. Ne mora nužno znači da to što ja mislim da znam da će to narod prepoznati. Bože moj, znači, mi smo tu mnogo, kako bih rekao, uopšte ne postavljamo ta pitanja koja vi postavljate često. Mnogo smo spokojni, mirni, radimo ono što mislimo da je naša dužnost, dajemo sve od sebe najiskrenije, najbolje, bude prepoznato sjajno, ne bude prepoznato, Bože moj. Opet sjajno. Pa mislim, blago ni prvi, vama, ni posljednji, pa ni prvi, Ivanović. Ni posljednji. Pa, znate zašto blago nam ili blago meni? Mirno, spavam kao beba, verujte mi. Kao beba, mirno, borim se za zemlju najbolje što umem sa kolegama i prijateljima iz stranke koji su sjajni ljudi, koji su dobri Srbi, vole i hoće nešto na prvoj zemlji. Uspećemo ili ne, ja se nadam i verujem da hoćemo, ali da se i desi nešto suprotno. Gledajte, postoje nekad istorijski konteksti ili politički konteksti koji čine da je stvar mnogo komplikovanija ili prosto da se... Ništa tu nije problem. Da vratim na ovo. Da li me brine što je, ne znam, eko pokret ili eko ustanak okupio koliko 1000, 2000, 3000 ljudi? Ne brine mi ni malo. Čak me raduje ako su zaista iskreno za životnu sredinu, koje jeste važno pitanje. Da ne otvaramo pitanje globalnog zagrevanja i tako dalje, koje na zapadu već 30 godina aktuelno svuda. Znači, ja se radujem tome, nemam nikakav problem s tim. U redu. Hvala vam. Mirno spavajte. Ja uvijek mirno spavam. Hvala na gostovanju. Hvala i vam. Bila ova naša tema jutro. Vi ostanite uz Novi dan. Idemo na kratku pauzu, onda nastavljamo dalje. Naš gost posle 10 sati biće Dragan Stojković Pixi.